Na Krupačkom polju, gospođo Gavrilović, se jasno vidi da su gotovo sve parcele pod kukuruzom obrane. Na pragu je jesenja setva, s obzirom na vremenske prilike, baš ne pogoduju ratarima, tvrdo je zemljište. Evo, šta možemo da kažemo u ovom trenutku, s obzirom da optimalni rok je 25. je li tako, oktobar? Da. Pre svega ova godina, kao što ste videli, u avgustu i septembru nemamo nikakvih padavina i ratarima je teško da sada obrade svoju zemlju pred taj veliki i bitan rad što se tiče ratarstva, a to je setva pšenice. Na ovom polju, kao što vidimo i uopšte u celom okrugu, berba kukuruze je pri kraju, sporadično nekim parcelama su ostale, znači neobrane parcele. Nadamo se i verujemo u prognozu da će u narednih 2-3 dana pasti neka mala količina kiše. Ne znam baš da će biti dovoljna za obradu, ali osvežit će malo i mislim da će biti bolje nego što jeste. Ratari željno očekuju te padavine da bi krenuli sa setvom pšenice. Imamo negde obradu takozvanim redukovane ili sa teškim tanjiračama, koja je preporučljiva kad je ovako suša u pitanju, međutim problem je što mnoga gazdinstva nemaju takvu mehanizaciju i nisu u mogućnosti da rade i da poseju pšenicu na takav način. Većina njih radi duboko oranje i klasičan način pripreme pred setvu. Poljoprivredni proizvođači znaju to i evo možete da vidite i sami da nemamo posejanih površina pod pšenicom, iako je optimalni rok od 5. do 25. oktobra. Za Pirotski okrug ovde je može i svaka godina je za sebe u stvari. Ne možemo mi da se ograničavamo tih 5. do 25. oktobra, to jeste optimalni rok, ali mi ovde imamo setvu, prošle godine smo imali do decembra, i nije ona umanjila prinos niti kvalitet pšenice, već uslovi koji su vladali u toku aprila i maja meseca, to je suša. Tako da ovde može da se seje pšenica do negde 15. novembra, je neko normalno vreme setve ovde za Pirotski okrug. I nadam se da će ubrzo pasti neka količina padavina da bi naši ratari završili tu setvu pšenice koja je jako bitna, ne samo setvu pšenice, već i setvu ostalih strnih žita. Na području Pirotskog okruga imamo i ječam, i raž, i tritikale, tako da imamo ta strna žita koja su zastupljena ovde i nadam se da će završiti u roku. Samo da vas pitam na kraju našeg razgovora, s obzirom da su vremenske prilike bile jako povoljne za berbu kukuruza, kakav je kvalitet kukuruza? Kvalitet kukuruza je odličan, procenat vlage je odličan, dugo i lepo sunčano vreme, bez padavina, uslovilo je da je kukuruz prvenstveno, rod kukuruza je odličan, znači to smo već ranije rekli, 4,5 tone prosek u zrnu, ljudi su jako zadovoljni, berba, evo, malo pre sam napomenula, je pri kraju, nemamo nekih problema što se tiče kukuruza, ova godina je stvarno idealna bila za kukuruz, početak nije obećavao, kao što sam već nekada davno rekla i izjavila, ali sada je stvarno ova godina ispala odlična i jedna od prosečnih za kukuruz. Znači, 2018. odlična za kukuruz, još da obavimo setvu pšenice u nekom normalnom i optimalnom roku, optimalni već ćemo da prođemo, ali nadam se, eto tako, u novembru da će biti to sve gotovo, da će da nas posluži vreme i možemo da kažemo da će biti dobra ova 2018. godina.